Gosti iz Rusije su na turneji u Srbiji, a pre Niša nastupali su u Kruševcu, Trsteniku i Kragujevcu. Oni će povodom Dana pobjede nad fašizmom održati koncert u petak 17. maja u Simfonijskom orkestru od 20 časova. Veoma smo se radovali turneji po Srbiji. Došao je red i na grad Niš. Kao orkestar Permske filharmonije pevaćemo patriotske pesme iz Rusije i Srbije. A također, ako prisutni u sali Simfonijskog orkestra sutra imaju neku posebnu muzičku želju, probaćemo da ispunimo. Veoma smo srećni zbog ove turneje, pre svega zbog bratskih odnosa naših dveju zemalja. Pozivam sve da dođu sutra i da zajedno sa nama uživaju. Moram samo za kraj da kažem da nam se vaše meso i vaša rakija mnogo dopada. Rakije je bolje od naše votke. Najvažnije je da će koncert biti sutra, znači u petak 17. maja u 20 sati u Simfonijskom orkestru. I svi građani koji žele da čuju ovu vrstu muzike o kojoj su naši gosti govorili, mogu da dođu, ulaz je potpuno slobodan, to je poklon grada Niša i Ruskog doma, a na inicijativu Društva Rusko-Srpskog prijateljstva i ruskih sunarodnika NAIS-u s povodom Dana pobjede. Za ovu turneju pripremljene su narodne, duhovne i patriotske pesme iz Rusije i Srbije, a koncert je potpuno besplatan. La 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 tundari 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 Ты ли меня, я тебя помнить буду в далеких краях. Эх, Маруся, душа моя, Маруся, ты ли меня, я тебя помнить буду в далеких краях. Вся земля. Вот так. Gostima iz Rusije kao poklon uručena je slika sa simbolima cara Konstantina, rođenog u Nišu.